Ja ću malo da pričam danas o pick and roll odbrani. U zadnje vreme, to je nekoliko koliko dugo je, da je pick and roll kao parametar u košarkaškoj igri, kao parametar napada, jedan od najvažnijih parametara. Pričao sam juče o toj centarskoj tehnici koja je sve manje i manje, gde sve manje i manje koristimo tu igru donjeg posta, a što se pick and rolla tiče, to je već na sve moguće načine, da li je to u tranziciji, da li je to u akciji, da li je to sa strane, da li je to sa sredine, uvek postoji, znači da je početna tačka organiziranja ili stvaranja poena, da tako kažem. I spacing posle tog pick and rolla je jako važan. Ja ću danas da pričam samo u tom uvodnom delu, samo o odbrani 2 na 2. Znači visoki i perimetar, i vanjski igrač. Naravno da neću da pričam o preuzimanju, jer to sledi sa nekim drugim stvarima. Neću da pričam o pick and rollu prolaska ispod, i to ponovo, juče smo se smejali malo, to je najbolja odbrana, prođete ispod i onda se molite da promaši šuter, to je i najlakša odbrana. Ali pričat ću o drugim detaljima. Kao napadači, znači kao treneri, šta mi zamišljamo od pick and rolla, šta mi hoćemo od pick and rolla? Znači, treba znati ideju napadača da bi mogao da stvoriš odbranu za pick and roll. Po meni su dva načina igranja pick and rolla. Jedan je sa driblingom, znači sa driblingom, a drugi je, ja ne znam kako se to, off the catch, znači kako je primiš i bez driblinga. Ne znam, hoćete im pomoći, kolege? Kako se zove, kako se kaže, off the catch? Kako zovemo pick and roll off the catch? Znači, kad primiš bez izručenja, eto, izvinite. Znači, iz izručenja. To su dva načina igranja pick and rolla. Za mene lično, opasniji je ovaj drugi. Za mene lično opasniji je ovaj drugi. Jer uvek insistiram na tome da bude u svakom delu odbrane, insistiram na tome da bude kontakt. Da li si vanjski, da li si visoki igrač, uvek insistiram na tome da bude kontakt. Iz tog razloga, ako igrač je sa loptom, je u driblingu, onda ima pravo samo jedne stvari, dodavanja i napada. Ali, što se tiče, ako je u igri sa izručenja, znači ako igra pick and roll iz izručenja, onda njegova vizija terena je mnogo, mnogo, mnogo veća. I zato je taj deo za mene opasniji. Zato uvek insistiram da igrač, napadač, ajmo dva vanjska i dva visoka. Napravite dres, aj bijeli. Ko je odbrana? Vi. Evo, to uvek tako bude. Uvek to tako bude. Sada. Zato uvek insistiram pritisak na lopti i šta god se dešava, iznad visine šuta prihvaćam kao kretnju gde može se prođe ispod, gde ne želimo da izađemo puno. Ako se nismo dogovorili za nekog određenog igrača, za koga treba napasti, skautovali ga posebno. Okej.
Što se tiče igre izručenja, pick and rolla sa izručenjem, pokušavam da ne dozvolim da igrač primi loptu igrajući deny, da igrač primi loptu u poziciji ili u mogućnosti za šut. Da mora da je spusti. Znači, što ga dalje izbacimo, to je jednostavnija odbrana i dobijamo mogućnost da on spusti loptu, da spusti loptu na zemlju i igra dribling. Okay. Zato koristim ovu vežbu koju ste juče sa kolegom odbrambeni. Samo drugi perimetar. Ne. Budi ovdje. Koristim vrlo jednostavnu vežbu. Pas. Lopta je kod mene, oba dva ste u stavu. Ako dam tebi loptu, povratna, izlaziš, stižeš. Tvoj je cilj. Imaš vremena za to. Tvoj je cilj. Da odigraš deny, da to bude deny, da ne primi loptu ili kad je primi, da je primi leđima prema košu, a ne okrenut prema košu. Ok, ne u poziciji šut. Što je dalje primi, to si uspešniji odbrani. E, ovo ne valja. Idemo još, ajmo još jedno. Vas dvojica ste van. Ajmo. Stigni to sad. Sada, jučer smo pričali o tome. Ne želim ovo. Izađi, ja pratim odbranu. Ne želim rizik backdoor. Ako je već primi, neka je primi ovdje. Okay. Znači, ovaj je taj deo, linija od 3 poena, pola metra unutra, vani. Ovaj je taj deo gdje mi treba da insistira. Ovdje, ako je primi, to nije tako strašno. Ako hoće da odigra pick and roll, mora da je spusti na zemlju. Ako hoće da šutne, neka je šutne odavde. Ok, to nije pozicija u kojoj je aktivan napadač. Ajmo malo o tome. Ajde. Nastavi, jedan na jedan, poslovi jedan na jedan. Idemo. Dobar napadač. Primit će, u ovoj fazi ti trčeš prema njemu, on je u mogućnosti napada, levo, desno. Ako je prime ovako, onda on mora da se pomeri prema košu. Ovo je uspješna odbrana, ali ovo već nije. Insistiraj na tome, ako nije primio, ako ga nismo udaljili, neka je primi leđima, a ne u trenutku kada se on već okrenuo da ti tek dolaziš. Ok? Je li jasno? Ajde. Tako je. Ovo je vrlo jednostavna vežba, znači nema veze sa pick and rollom, nego ima veze sa idejom stvaranja odbrane i šta želim u toj odbrani. Jer posle toga sleduje taj pick and roll. Visoki igrač, ista vežba. Sada već ulazimo u pick and roll. Pas. Povratna, sprint u pick. Sada već ulazimo. Možete vi to da imenujete kako hoćete, white, black, blue,
Mislim, tako smo mi to radili. Ima nekoliko načina tih odbrana. Kako god hoćete da imenujete. Sad ću ja malo da pričam o tome. O prva opcija. Pas. Idemo, mi smo zvali Black. 90%, nije 90, ugao od 90 stepeni, da, posto nije, 90 stepeni izlazimo na loptu. Ok, nemaš pravo rolanja prema košu, nego imaš short roll, pop, ok. Onda, sljedeći igrač, pas, uručenje i idemo na ponovni pick and roll. Ok. Pas ili uručenje i idemo na ponovni pick and roll. Momci, ko će mi pomoći od ovih vanjskih igrača malo zbog za ovaj pick and roll ovdje? Ajde, ne. Trebaš mi kao napadač u ovom trenutku. Radi samo visoki igrač. Ok. 90%, znači dva puta. Na čemu insistiram od visokog igrača? Stavu smo. Pas. Ako je već povratna. Idem odmah u kontakt. Gledajte. Samo da vam kažem jednu stvar. Prva stvar koju tražim je kontakt. Prva stvar koju tražim je uspostaviti kontakt. Zašto? Kreni. Ako imamo ovu distancu između nas, ako imamo ovu distancu između nas, u trenutku on pravi blokadu. Kada on rola, ja izlazim. To je što mi nećemo u stvari. To je što ja neću. Ja hoću da imam konstantan kontakt sa visokim igračem i zato prvi cilj, u stavu smo, dodaje, pas vrati je nazad. Prvi cilj moj je da uspostavim kontakt s njim. I sad idem na 90 stepeni, idem da zaustavim loptu. Ok. Detalji. Scouting za nekog posebnog igrača. Imamo 90 stepeni pa do kraja. Udvajamo. Dogovorili smo se za Spanulisa. Dogovorili smo se. Napadamo do kraja. Druga stvar. Dok ne izbaci loptu. Ako je izbacio loptu, odmah se vraćamo nazad. Ok. Sada, ovo je prva opcija, pas tebi, znači nemaš pravo rolanje. Sada radimo hand off, čekaš ponovo igrača, hand off, šta sada na hand offu, kako branimo hand off, koji je 90% slučajeva sa strane, 90% slučajeva je sa strane. Kako branimo hand-off? Ponovo idemo na isti način. Pas. Rolaš. Daj, pas. Pokušavaš da stigneš, što nije lako uopšte. Pokušavaš da stigneš i vraćamo se na to. Znači, prvi korak, ok. Drugi korak i odmah se vraćaš sa svojim igračem. Ajde, idemo. Hop, stop! Čemu je razlika između igranja pick and rolla iz izručenja i igranja pick and rolla iz driblinga? Evo, ovo je razlika. Taj. Ako izađeš bez driblinga, zato je tvoja uloga vrlo važna. Zato je tvoja uloga vrlo važna. Naterati ovog igrača da je spusti. Okay. Ako izađeš,
on rola i odmah je u prednosti. Znači, odmah je u prednosti. Ok, odmah je u prednosti. Uspostavi kontakt. Uspostavi kontakt. I sada nema izlaska. Sada nema izlaska dok nota nije na zemlji. Sad izlazi. Napadamo loptu i vraćamo se nazad. Ok. Dok lopta nije na zemlji, nema izlaska. Idemo. Ajmo, ponovo, ajmo. Menjajte, ajmo, menjam. Idemo sa druge strane. Idemo, nastavljamo. Hop, pa nemoj da, gledaj sad, izvini, kako se zoveš? Danilo, nemoj da čekaš da on uspostavi kontakt s tobom. Ti ga juri da uspostaviš kontakt. Nemoj da čekaš da on dođe tebi, nego ga ti juri da uspostavi kontakt. Kako je on došao, tvoj je cilj. Ti si odbranjen, lopta je na sredini terena. Ti si kao visoki igrač između lopte i koša. I sad on izlazi. Pa ti ga pratiš, ti uspostavite, moraš da uspostaviš kontakt. Neće on tebi doći sigurno. Hajde. Tako je. Ok, ovo je bio prvi način. Znači, izlazimo 90 stepeni na loptu. Drugi način. Ista vežba. Izlazimo 45. Bez obzira da li je izbacio loptu, zadržao dribling, mi se vraćamo nazad. Ok, mi se vraćamo nazad. Šta god je uradio, znači mi se vraćamo nazad. Ok, idemo. Ista vežba. Ajmo. Stani. Kako zoveš? Molim? Niste razumio. Fedor. Jeste. Ovo je jedan od najvećih problema igrača koji primaju blok. Oni misle da blok dolazi, a bloka nije ni bilo. Bloka nije bilo uopšte. To je samo mali slip, okrenuo se. Najveći problem vanjskog odbrambenog igrača, čime sam se ja susreo, to je, daj mi loptu. Kako je primi, pošto očekuje pomoć, slip, znači, on ide direktno. Zašto? Nema nikakvog bloka. Jesmo insistirali u kontaktu, u početku. Zašto insistiramo kontakt, deny, znači da imamo konstantan kontakt. Isto i ovdje insistiramo kontakt. Ne može niko da nas probije sa jednim driblingom. Ako nas probije sa jednim driblingom, bilo šta radi, nema veze, da li je to donji post, da li je to na perimetru, nema nikakve veze. Ako se to desi, nema odbrane. Nema odbrane od toga. Idemo. Idemo, menjaj, ajmo, menjaj. Kontakt! Tako je. Ok. Evo. Sad je Fedor radio dobru stvar, što je naterao napadača da promijeni ideju. Kako se zove? Aldo.
promijenio ideju Aldo, što on je hteo, pa nije mogao, pa je došao na ovu stranu, već je pick and roll neutralizovan. Već smo veći deo posla uradili i naterali, veliki deo posla uradili i naterali loptu na zemlju. Okej, znači naterali napadača da spusti loptu na zemlju. Ajde, idemo ponovo. Ok. Gledajte, kada pričam o načinima, znači pričali smo 90 stepeni, pričali smo 45 stepeni, ali ideja je uvek ista. Znači početna ideja je uvek ista. Uspostaviti kontakt. Ne dati nikome da te probije sa jednim driblingom i naterati loptu na zemlju. Znači naterati napadača da spusti loptu na zemlju. Sljedeće, ista vežba. Kontakt, ja to zovem paralela, pas njemu, izađi, pas. Ponovo uspostavljam kontakt, ali ovaj put ne izlazim. Jedan, dva i vraćam se automatski nazad. Ok, jedan, dva i vraćam se automatski nazad. U visini napadača. U ovoj vežbi moj je cilj kao odbrambenog igrača, pokazatelj za mene kao odbrambenog igrača je roler. Onog trenutka kada on rola, ja se vraćam s njim. Ok. Sada spajam dve stvari. Pokušavamo da uspostavimo konstantan kontakt sa vanjskim igračem. Ok, idemo. Da, isto. Posle toga sve je isto. Stop! Znači, gledaj. Ovo se dešava isto. Kad kažem ja paralela, ovo nije paralela. Ovo je drop više. Ovo smo dole. Ovo nije paralela. Ovo je paralela. Znači, dva puta odbrambeni ista vežba u isto... Na oba dva načina vežbamo istu stvar. Ajde. Ja mislim da je ponovo bio drop. Nisam vidio, nisam siguran, ali ponovo bio drop. Idemo. Ajmo. Hop. Danilo. Nemoj da čekaš da on ode gore. Nego uspostavi kontakt od ozdu. Hajde. Šta je sad tu? Rekao sam jednu stvar, znači dva koraka je maksimum. Imaš igrače, ponovo je pitanje skautinga, imaš igrače koje stoje na bloku, imaš igrače koji ono odrade touch and go. Tvoj pokazatelj je visoki igrač. Ok, kako se... Petar je tvoj pokazatelj. U trenutku kada on rola, ti si s njim. Ok. Ovo su tri načina na koje ja insistiram tokom sezone da treniramo, ovo pokazujem kao što pokazujem vama, pokazujem drugog, trećeg dana priprema. Ovo smo pokazali, onda zovemo ovo zovemo crno, ovo zovemo belo, ovo zovemo žuto i znamo što igramo. Ajde još jedan vanjski igrač.
Od. Ti si odbranben. Ok. Molim. Ti si odbranben. Pas. Petar, tamo. Danilo, ovdje. Pas. Povratna. Povratna, molim. Ajde, sad igramo. Igramo, pik. Pik. Krećemo. Znači, 90. 90. Ok. Ajmo odradimo sa 90. Idemo. E ne, ne. To sam teo da ti pokažem stvari. To sam teo da pokažem. Idemo ponovo. Idemo ponovo. Sada spajamo pršljen. Ili krugove. Molim. Nisam razumio. Ne, prvi pas ne pomaže, nego ako idemo na 90, onda idemo na dinar. Ne, ovdje ideš na dinar. A sa suprotne strane, to su druge stvari. Ajmo, idemo sad. 90, ajmo. Ajmo. Okej. Okay. Daj, gdje god oči. Idemo. Okej, okay. Ponovo. Ako si je dao ovaj short rollu, daj njemu ponovo. Pas. Idi u ponovni handle. Eto, sad se menjaju stvari. Okej, okay, sad se menjaju stvari. Znači, ti si u jednom trenutku si prvi, u drugom trenutku si zadnji. Okej, okay, prvo dodavanje, u drugom... Ajde, radimo sad na tome. Ajmo, idemo. Molim. Daj je gdje god hoćeš. Daj je gdje god hoćeš. On će probati da odigra dinaj. On će probati da odigra dinaj. Ajde, idemo. Ne, daj, kreni lop. Idemo. Hop! Stani. Zašto prolaziš ispod? Zašto? Molim, ne, nema problema. Samo mi objasni zašto. Obični igrači, evo ja ću ti reći, obični igrači prolaze ispod zato što je lakše. Ono trenutka kad si prošao zato što je lakše, onda smo već nismo mi koji dirigiramo ritam igre. Ako smo se dogovorili da tako uradimo, to je druga stvar. Ali kad to radimo, ne na ovaj način na koji ti radiš, idemo. Daj mu pas. Znači, ja sam napao loptu. Moj cilj, pričamo sada već o drugoj stvari, uvek je da napadam kroz dodavanje, da onemogućim kroz dodavanje. Kad kažem kroz dodavanje, daj mi loptu. Blok. E, sad. Igraš, polako igraš. Ja sam starto, ne mogu to kao dobro braniti. Evo, znači, ja branim ovo dodavanje. Nemam, ja sam svestan toga, pokušavam deflekciju, znači pokušavam deflection, pokušavam da dodirnem loptu. Da pokvarim kvalitetno dodavanje i usporim ritam pick and roll. Pas. Jer imamo kontakt, sada već ga imamo, jel da? E, ako smo se dogovorili, znači, možemo ispod. Neka to bude naša finta. A ne naša slabost. Ok. Ne u ovom trenutku, ne kao što si ti uradio malo pre. Idemo. Ne ovo. Nego ovo. Pazi. E, ovo. Ok. E, ovo. Znači, kontakt je konstantan. Ajmo, idemo. Ovo to je već kontra, gotovo. Ajde, idemo. Gledaj paralelu. U trenutku kada igraš, ti si kao napadač. Ti znaš, ili pročitaš, ili vidiš, da treba, ti si napadač. Ti treba da znaš da u trenutku kada se on pokaže, kada on igra na 90, ti moraš da se pokažeš.
Ti moraš da raširiš odbranu. Ako je on u mogućnosti da tebe odigra Dinaj, u istom trenutku da je spreman da naskoči na loptu, ti si neaktivan igrač. Ajde. Znači, pričamo o napadaču sad. Ajde. Tako je. Ok. Menjamo, ista stvar. Idemo, 45. Hop, stop. 45, kako smo rekli. Jedan korak i nazad. Idemo. Hop, stop. Stop. Stani. Petar. U početku koncentracija dobra, izlazi jednom, drugi put. Koncentracija popustila, Danilo izađe u sprintu, a Petar je u ovom stavu. Nemoguće da reagira. Nemoguće da reagira. Ako si u stavu, ako Danilo izlazi, onda ću ja biti spreman da reagira. Ako sam u ovom stavu, znači nekošarkaški, prvo nesportski stav, bilo šta radio. Ako sam u ovom stavu, ne mogu da uspostavim kontakt. Ne mogu, neću moći da uspostavim kontakt. Ajmo. Ajmo. O, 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 o. Kako se... Boris. Pa Boris, napadni ga. Napadni ga, nemoj da očekuješ da ti on pomogne. Nije ti ni blok nebar, nisi nikoga dodirno. Nisi nikoga dodirno. Napadni loptu. Napadni loptu, ajde. Ponovo, tako je. Hop, stop. Eto sad. E, ovo je 45. 90. Ovaj, paralela. Paralela. Ista vežba. Ajmo ponovo. Gledajte, momci, morate da se potrudite i da izađete iz bloka, da napadnete loptu i da napadnete blok. Hop, staneš pa blok. Onda smo izgubili. Ajde, idemo. E sad. A mi igramo malo, prebacimo loptu na drugu stranu. Želim da pokažem postavljenost trećeg igrača. Ok, ajmo, idem. Stop! Eto. E sad. Ako igramo 90, igramo, onda kažemo da je to udvajanje, idemo Dinaj na prvi pas. Ok. Ako igramo 40 i paralelu, 45 i paralelu, onda imamo naskakanje na stranu lopte. Suprotno od toga što smo radili na 90. Zato što sada idemo 1, 2, maksimum, a moj je cilj, znači moj je pokazatelj odbranben, ovaj visoki igrač, ok, i ti naskačeš to. Ok, ajde. Ne, ne tamo, gledaj, samo malo. Ne tamo, nego ovdje. Prema lopti. Ne ovo, nego si u poziciji prema lopti. Ok, ajde. Ne dole, ajmo. Nastavi, konju, nastavi. Sad si ti paralela. Hop. Nemoj da ideš tamo, zato već tamo imamo još dva igrača. Ostani ovdje. Sad si ti taj koji naskače. Ajmo, idemo.
E, sada igramo malo sa driblingom. Ponovo 2-0. Sada treniramo samo paralelu. Okay. Samo paralelu treniramo. I na drugi tip odbrane ćemo preći kasnije. Samo paralela sada. Dva na dva. Pas, dribling, blok. Okay. Šta je tebi cilj? Šta je tebi pokazatelj? On, jel da? Je tako? Ti si napad. Onda je tebi... on je pokazatelj. Ti radi da napadneš loptu i da izađeš iz bloka, da napadneš blok, da napadneš loptu i da stigneš to. Da stigneš to. Znači više nema pomoći sa paralel, nema pomoći više. Radimo na tome, znači da dignemo intenzitet odbrane na što veći, agresivnost na što veći nivo. Ajde. Da, samo se vani vas dvojica. Ajmo. Stop. Ajmo, kreni u dribling, a? Kreni u dribling. Nemoj igramo driblingom, a? Kako si je primio, driblingom igramo. Ajmo. Petar, ovo je drop, ovo nije paralela. Znači, ako ne uspostaviš kontakt, neminovno je da odigraš da si unutra. Jel se drop zove? E. Znači, neminovno je da si u drop poziciji. Znači, ponovo to, ako je to taktika, ako je to dogovor, neka to bude tako. Ali, ako to nije dogovor, onda ti ideš po linijom manjeg otpora i zato što si u nemogućnosti da izađeš, ostaješ dole. A to nije to što želimo. Ajde. Znači, uspostaviti kontakt. Ajmo, idemo. Pusti. Danilo, šta smo se dogovorili? Koji je tebi pokazatelj? O ne, ne, maksimum je dva. Ako on stoji u bloku. Maksimum je dva. Ako nije, on je pokazatelj. Ako posle prvog on ide, ideš i ti. Ajmo. Kako se zove? Nikola. To što smo pričali malo prije. Nije ni bilo bloka. Nije ni bilo bloka. On probija sa jednim driblingom, a nema bloka. Ti očekuješ pomoć. Znači, morate da razmišljate, gledajte, kao pomoćni igrač, kao igrač na lopti, morate da razmišljate da vam neće niko pomoći. A kao igrač koji ste pomoćni, koji nema loptu, koji igra pozicionu odbranu, treba da razmišljate da će vas sa igrač biti pobeđen svaki put. Znači, spajanje, i ako hoćemo da stvorimo neku sinergiju, to je jedini način na koji treba da razmišljate. A ne, linija manje otpora, e sad će meni doći ovdje pomaganje. Pomaganje treba zaslužiti. Treba zaslužiti pomaganje. Šta god se radi, treba da zaslužiš. Ajde, idemo ponovno. Šta kaže? A, Petar? Šta je ovo bilo? Reci. Molim. Reci. E, znači, gledaj, nemoj uopšte da osjećaš da je to neka drama. To se dešava najvećim igračima. Ako nemaš kontakt, neminovan je drop. I onda dolazimo u jednu drugu odbrambenu situaciju. Drugu odbrambenu situaciju koja se sada desila. Idemo driblingom. Ponovo. E sada, igramo drop. Ok. Ajmo. Da. Pas. Stop. Ok, ovo je drop. Ako napadač napadne, svako ima svoju ideju oko toga gdje i kako preuzeti. Okay. U tom dropu tvoj cilj treba da bude da ne dozvoliš napadaču. Igraj, drop, blok. Blok, dajmo loptu. Niže, drop. Jer ja grešim u ovome,
Drop je ovo, jel da? Ok. E sad, ostani. Znači, ti ne treba da dozvoliš napadaču u ovom trenutku da ode između. Ako ovo uradi, onda ima izbor. Onda ima izbor. Gdje je to gdje se preuzima? Ako si u dropu već, onda mene usmeravaš ovdje. Usmeravaš me na stranu. Neka to bude preko ruke. A ti izoveš blue, red, white, ja, kako se već dogovoriti. I ovdje ga usmeravaš da to bude šut preko ruke. Okay. A ti u tom trenutku, pošto si dobio signal, white, okay, idemo, nastavi. Drop. Evo, white! Ja sam koji branim ovaj deo ovdje. Ok, ajmo idemo. Molim? Sad preuzimamo. Radimo white ide. Da, sad radimo to. Sad imamo drop plus white. Ajde, idemo. Sva dodavanja, gledaj. Sva dodavanja dole su tvoja. Sva dodavanja dole su tvoja, sva dodavanja gore su njegove. Ajde, idemo. E sad. Sad pametni napadači, gledaj. Sad pametni napadači šta rade? Pametni napadači šta rade u ovom trenutku? Znači imaš white. Rekli smo da je white, ako je već to. Evo. Šta rade sad? Dođu. Oni kažnjavaju. Zato vi treba da znate gdje je taj deo. Gdje je taj deo u kome vi, gdje, u kom trenutku lopte, znači, ideš u preuzimanje. Da li je to ispod linije penala? Da li je to metar iznad linije penala? Da li je to... To je već po dogovoru. Ok, ajmo. Ajmo, idemo. Napadaš ga, stani. Petar, napadaš loptu i ne dozvolj, usmeravajući ga na vanjsku stranu. Znači. Ok, idemo. Ne toliko daleko, napadni koš. Gledaj, ne možeš toliko da... Sad ćemo ponovo da pričamo o tom trećem i četvrtom igraču koji su ovdje. Nećeš ti moći taj da toliko dođeš ovdje. Ovaj će te uznemiriti. Znači, nemaš spacing. Nemaš napadačih spacing. Znači, ti moraš da igraš na užem prostoru. Ako hoćemo da treniramo, znači moramo da stvorimo idealnu sliku koja se dešava na terenu. A to je maksimum po pola metra od visine, od širine ovoga linije slobodnih bacanja. Idemo, ista stvar. Evo, gledaj sad. Šta je tu problem sa visokim? Znači, šta je tvoj? Ajde, ja ću biti visoki igrač. Gledajte, ja nisam dobar odbrambeni igrač i ne mogu, vole me leđa, ali šta je moja ideja? Igramo sad. Preni, ja sam u dropu. Okay. Sada, ako smo se već dogovorili, ja napadam ovog igrača, više napadam, ali napadam ne dozvoljavajući mu da dođe ovdje i pokušavam da ga usmeravam i da ga nateram na šut preko ruke. Okay. A ako ostanem, onda sam ja više pametan napadač tu pleše s tobom. Pametan napadač ovdje pleše s tobom. Ovdje, levo, desno, promijeniti težinu i kažnjava. Ok, ajde, idemo. Ajde.
Stani. Ajde, dođi ti. Danilo, dođi. A mi igramo drop. Ajmo igramo drop, ali samo mi znamo što igramo sad. Ok, igramo drop samo ako je, kada napadač dođe, kada dođe ispod linije, na liniji penala. Ok, i tu zovi. Da, tu zovi. Ok, posle toga je sve. Idemo. Aha, već ne funkcioniše kao što je bilo malo pre. Idemo, dobra odbrana, idemo. E, Nikola, dogovorili smo se, ajmo malo da zaratimo, ajmo, idemo, ajde. Ako neće Nikola da zarati, ne možemo da igramo ništa. E, ako neće Nikola da napadne blok, ako neće Nikola da ode u pun šprint, ako neće Nikola da uđe u nogu Petru, ne možemo ništa da odigramo. Ne možemo da zovemo ni 45, ni 90, ni drop, ni ništa. Hajde. Sada je već to tvoje. Sad smo se mi nešto dogovorili, bili sa Danilom i Nikolom, gde da odigramo drop. I već to krenulo da funkcioniše malo bolje. Zato što Boris i Petar ne znaju šta mi igramo. Gde mi preuzimamo? A mi znamo. I to je naša prednost. To je naša prednost. Mi znamo na utakmici šta ćemo da igramo za... Šta ćemo da igramo za... Šta ćemo da igramo za Nikolu, šta ćemo da igramo za drugog igrača. Da li ćemo igrati 90? Da li ćemo igrati 45? Da li ćemo igrati paralelu? Ili ćemo igrati drop, ili posle neuspele odbrane, znači posle nekvalitetne odbrane, ulazimo, idemo u drop. I prelazimo na ovaj način odbrane. Šta još tu ima? Usmeravanje. Ja mislim da o tome ne treba da pričam puno. Ispod, rekao sam malo pre. Kao vrsta pick and rolla, pick and roll iz uručenja. Pick and roll iz dodavanja. Pick and roll iz dodavanja. Isto. Znači, to su neke načine, neke parametre koje vi treba sami da radite. Ali principi, ja vam kažem, gledajte, imam još 4-5 vežbi u vezi ovoga, ali to je nebitno. Vežbe su nebitne. Odredite svoje vežbe, odredite vežbe s kojima hoćete da, ili konstruirajte svoje vežbe s kojima hoćete da odredite to. Pokažite prvi dan i nastavite da radite. Vežba nije važna, ideja je tu važna, oko čega, šta vi hoćete da uradite u svemu tome. To je takva automatizacija, ja verujem, sa dobrim skautingom i napadači znaju šta vi igrate. Ali vi ste u mogućnosti i u prednosti da uvek, kao što napadač ima ideju da napadne koš i ima svoju akciju da napadne koš, vi kao odbrana imate ideju za koga šta radite i vi ste tu u prednosti. E, napadač tu treba da čita. Da li je to lako, da li to nije lako, to su te sitne finese koje stvaraju razliku. Da ovo dođe u automatizaciju, ja moram da kažem da su momci izvanredni. Znači, sa igračima većeg nivoa. Ovo ne možete da objasnite u pripremnom delu nekih 10-15 treninga. Ne možete ovo da objasnite. Momci su izvanredni. Kada već to znate, kada dođe do automatizacije, sve to funkcioniše povezanije i, kao što sam rekao malo pre, onda se tu spajaju krugovi, igrač sa paralele, igrač sa krosa, igrač zadnji, tu se već spajaju krugovi,
krugovi posle toga. Okay. Znači, 4-5 tipa odbrane pick and rolla, tu stavljajući usmeravanje isto, Ja mislim da to mora u današnjoj, mora da bude abeceda odbrane pick and rolla, da to svaka ekipa mora da radi na tome u pripremnom periodu, da bi to izgledalo homogeno tokom sezone. Eto. To je bilo sve sa moje strane, možda malo kraće danas. Završavam zahvaljujući se vama, zahvaljujući se igračima. Stvarno izvanredno su odradili sve to što sam ja vidio. Pokušali da odrade to što sam ja hteo. Zahvaljujem se Boši i Federaciji, Danilo i svima što ste pozvali. Bila mi je velika čast biti ovde sa vama. Zahvaljujem se. Ćao.